kad bih te predstavljala, ja bih mogla ovako da kažem, Zdenko Kolar, idol iz čuvenih idola. Mogla bih da kažem, već više od 30 godina čovek koji je u zoni B oduševljava sve koji vole blues. Mogli bi da kažem super heroj po nazivu tvog prvog samostalnog CD-a. Verovatno bi najviše voleo da kažem drug Vlade Divljana. Baš tako. Vlade, ja smo drugovali 50 godina. Čitaj 50 godina. TV Lica kao sav normalan svet. Subota u 14.15 na Prvom.